Ovom prilikom želim da čestitam svim članovima Srpske radikalne stranke i simpatizerima, kao i građanima koji slave današnju slavu Sveta Tri Jerarha, da poželim puno zdravlja, mira i ljubavi i da kažem da Srpska radikalna stranka na čelu sa predsednikom stranke Vojislavom Šešeljem kreće u veliku borbu za prevremene parlamentarne i lokalne izbore. Organizovat ćemo i promociju knjige da najavimo ovde u narednom periodu gde će i predsednik biti prisutan na promociji, a i veliki miting koji pored Pirota očekujemo u svim velikim gradovima odmah na proleće pa do obaranja ove pogubne vlasti za građane Srbije.